Dobrodošli u najozbiljniju utakmicu mog mlađeg brata Stevana, koji je fudbaler sad već više od godinu dana. Znači, lajkujte ovaj video ako bar malo verujete u to da će on da pokida sa fudbalom, a ja sam ponosan i nadam se da danas to hoće da uradi. Nastavlja se daily, svaki dan video, 13.00. Zato uključite ono malo zvonce, mislim da je vreme da uđem u sobu da vidim šta Stevica tačno radi. Dobro jutro! Al Nazar, je li ovo Al Nazar dres? Gde si Stevo, kako je? A, sad sam ustao. Jesi ja, što ti je to bilo? A, neka krema. Danas ću ja da ti budem menadžer zato što... U ovu utakmicu sam uložio prave pare, tako da ti ovu utakmicu moraš da pobediš. Da li si spreman da ti kažem šta ćeš sve trenutno da radiš? Vidim da si mnogo pospan. Bojim se. Vidite šta ozbiljan futbaler radi, znači po Snapchatu blevi pospan je, znači nema toga, ne smiješ da budeš pospan. Brzo ustaješ i skačeš u bazen da se razbudiš. Ajde ustaj, ajde, ajde brzo, brzo. Ne moraš u dresu zato što u dresu treba da igra. Hladna voda će jako da te razbudi, to je prva stvar koju odmah moraš da uradiš. Koji futbaliraš ima ovakvu rutinu, jesi spreman? Brzo skačemo, ajmo, ajmo. Moramo i da požurimo na tu utakmicu, imamo još pola sata. Mislim iskreno da uopšte nije hladna, a? Ajmo da vidimo, jutarnji bazen, 7.40, nije? 7.45 je svakako voda, mislim da će ga osvežiti, imat će veći fokus na utakmici. Dobre. Evo stolicu ću da skočem. I ovo je jutarnje buđenje jednog fudbalera koji uskoro odlazi u Arsenal. Lao. To je to, nema puno uživanja. Probudio si se, izlazimo. Je li bilo okej? Nadam se da nisi bolestan pred svoju utakmicu, hoćeš moći normalno da dišeš, da ne kašlješ i to. Moću. Idi istuširaj se lepo šamponom, hladno tuširanje i to, a ja ću da ti napravim neki jutarnji napitak. Kajica se tušira, kakvom vodom? Hladnom. I ljudi, znači vreme je da ovaj limun ovde, Stevan, ispije. Zdravog napitka dok se on tušira, da ja to napravim lepo. Okej, limon je zdrav, uzet ćemo ovu veću čašu. Čim Stevan siđe, moram ozbiljan razgovor sa njim da obavim. Što se utakmice tiče, treba da mu dam potpunu motivaciju. Kao stari brat imam odgovornost i kao njegov današnji menadžer vidjet ćemo šta ćemo mu sve reći. Znači, što kiselije, što manje razblaživanja vode. I ide još jedan limun. Samo ja volim ovako da poljem limun. Na prazan stomak kada ovo popije sa puno pulpe, da man će malo odgladiti. Utakmica je za 2 sata, treba da krenemo još malo. Što lagano će pojesti, znači da se ne ispovraćam u utakmici. To je to spreman napitak. Čujem da Stevan silazi, sedi tu, moramo ozbiljno da popričamo. Sipo deterđent. Ne, nije deterđent, nego baš ima dosta limuna i to. Jesi odmoran? Ja jesam. Da, znači da li si se dobro naspao, jesi? Svakom igraču treba odmor. Treba ti fokus. Mislim, ja sam siguran u tebe, ja verujem da možeš da pobediš ovu ozbiljnu utakmicu, zato sam prave pare uložio u nju i verujem da ti i tvoj tim možete to da uradite. Protiv koga igrate? Srbobrana. Protiv Srbobrana, protiv mesta Srbobrana. Mi autom sada idemo tamo. I kakav je taj tim, je li težak ovako, da li si se nekad s njima susreo? Jesam, igrali smo utakmicu, bili pre jedno 2 meseca, pobedili smo ih 4-1. 4-1 ste pobedili, znači velika vjerojatnoća je za pobedom. Uložio sam na Stevana kao igrača da vidimo da li gubimo ili dobijamo. Koliko utakmica traje, je li regularno ili kako ide? Da, regularno, 90 minuta. Od pre 2 meseca sećam se da njihov levi bek ima, svi ga zovu Tarzan, zato što lik ima kosu, gledaj. Muško ima kosu do ovdje. Hajde da vidimo Tarzana. Iskreno ljudi, s obzirom koliko limona sam stavio Stevanu je super. Ima ovih košpice, oni su zgužvani. Čarape te obavezne, a? Jesu? Da, ali ja nemam... Kostobran, kostobran. Neko te nabode u nogu, ideš na bolovanje. Plus ovdje imam masnicu, tačno na oba ta mesta imam masnicu. Ma igrat ću ja umislu tebe i veruj mi. Čujemo se ljudi čim krenemo. Imamo direktno svetlo, znači, jel kasnimo mi, mislim... Ne, stižemo tačno na vreme. U 8.45, nismo stigli... Sad je 8.42. Nismo stigli po kamermana, znači ja sam teo da odemo ljudi i po kamermana, nas dvojica. Evo ovaj ide isto s nama na utakmicu, vidiš, on vozi skuter. Koji chill, lik vozi skuter lana, a? Platio ga 700 evra, za to ne treba registracija, to možda voziš. Respekt, hoćeš i ti to da voziš ako pobediš utakmicu, brat ti kupi. Aj, vidjet da li ti kupim. Znači ljudi, oni se ovdje okupljaju i ja idem po kamermana. Realno da se ne lažemo, Ronaldo i Stevanov dres baš liče Al Nazar i ovaj njegov RFK klub. Mislim, slične su boje, ta neka žuta ovo. Udarac 3-4 sat, polukružno. Sam uspeo.
osjetio sam udarac felne. Kao što vidite, svi su otišli, samo ja i dalje ovdje stojim. Platnog auta nema u blizini, tako da ko zna kad ću ja stići. Ali dobro, pretići ćemo ih misliti. Valjda ćemo ljudi uskoro, evo pogledajte ljudi kako to izgleda. Znači RFK, uvek me neko pita, to al nasr dres, ja kažem, kao ne, brate, nije to jedan jedini tim i bukvalno se vidi razlika i ovo i svašta. O, jesi se setio, posle 20 minuta, evo ga. Ja, ne vrem, evo sad će se i udarit skoro jebo. On to vidio. Jebote, posle sat vremena je došao. Izvolite, gospodine. O, baš hvala, kašnjenjem 20 minuta. Malo kasno, na autoputu smo, Stevane, jel stižemo, znači u koliko sati to treba da budemo, recimo? Treba u 10 sati, u 10 sati počinje utakmica, znači trebali bi da stignemo oko 9.50. Stižemo u 9.52, tako da Stevan baš i ne stiže na zagrevanje. Kad kreće? U 10 do 10, jel tako? Da, 10 do 10 počinje. I piše koliko idemo na sat i kaže da za 11 km skrećemo kod Vrbasa, ovo je baš zanimljivo, to do sad nisam vidio kad sam uključivao navigaciju. Šta jedan futbaler sve treba da ponese na utakmicu? Tucne, dobro. Treba ti dres. Evo, ja imam 68. Da vidimo nazad dres. Pa tako, evo vidim. Ok. Imam kopačke ove. Ove kopačke iste nosi i Ronaldo, samo što su moje C klase, njegove su A. Stevane, ali ti se voziš u C klasa. Dobro, se vozi u Rolls Royce. Pa je kontaš C klasa i kopačke i... Pogledajte ljudi, muđim BMW, čekaj da priđem. Muđim BMW. Muđa, pa jel ti nosiš ove Netherlands tablice? Samo što je ljudi Muđa stavio zelenu foliju. Vidiš što se trka? Neću ja da se trkam baš, brat. Ja ne ulazim ljudi u rizik, ja iskreno skroz bezbedno ulazim. Znači jedva stižemo na utakmicu, 9.54, čeka se na ovim naplatnim kulturinama. Prošli smo ljudi. Vidiš, meni je lokacija Srbova, gde treba? Od Najazdu, pa samo znam da treba Srbova, naći ćemo te. To je isto ko da kažeš, treba u Novom Sadu da se nađe s devojkom, kako, ko? Gde tačno? Ko bi požurio, možda bi stigli. Nikad brže od života. Izvinite, gde je fudbalski teren veliki ovde? Ideš tamo preko mosta, pređeš most, pa desno vićeš. Znači, skroz pravo je most, kad pređe most desno. Odmah na teren. Topčina. Znači, most i desno vićeš mlin tamo i onda desno skreneš. Hvala vam puno, uteraću ga na teren. Možda čak ne stignemo ljudi tačno do 10 i napraviti zamenu, jel može? Pa može. Ukupno nas dolazi 16-oro. 16-oro, ćeš igrati sigurno cijelu utakmicu? Da, zato što nemamo napadača, ja sam levo krilo. Bravo, ima još jedan, ali ja sam bolji od njega. I verujem da sad neću igrati prvu postavu, zato što kasnije. Evo ovdje gde su auto, 100%. I? Oni su već krenuli. Dobro, nisu krenuli. Ene, kamo, vidiš? Ulazimo na teren, ljudi, sa stevicom. Brzo, okej, stavi stvari. Kamerno, izlaziš. Ajmo. Stevica, ide stavica, ide. Kao što vidite, FK Srbobran, stigli smo na utakmicu, tako da. Evo ga, stigli smo ljudi, kao što vidite. Spremaju se, tako da. Vidjet ćemo što i kako. Pa jel kasnimo? Ej, sad stigli. Pa kasnimo. Pol vreme već. Zbog vas kasni utakmice. 48 minuta, čekamo samo vas dvojicu. A slaže, prepočeli se polu vreme, gubite 2-0. A golube. To već gubimo. Evo moguće ovo. Gde su tribine da sednemo? Mi smo glavni navijači. Vidi koliko je. Jesu li pune tribine? Da li je došlo puno ljudi da gleda Stevanovu utakmicu vrednu 1000 evra? Evo ga ljudi, znači vidite. Evo ga vidite, FK Srbobran. A domaći su tu, Chile, znači ovo je druga postava. Oni su plave boje, okej. Gde je Stevica? Ne vidim ga. Zašto je Stevan na klupi? Zašto on ne igra, brat? Sad ću ja treneru da se žalim. Ej, pa igraj. Puje. Moguće da je zakasnije, ja sam kriv. Teo, zašto sediš, pogledajte ga, skroz desno, s desne strane, treći ako ga vidite. Zašto Stevica sedi ljudi? Ljudi, oni su krenuli bez Stevana, znači ne mogu da verujem kolike pripreme sam ja imao da bi Stevica, vidite, ovde sedeo. Znači morat će ljudi, kad bude polu vreme, morat će da se svađam sa trenerom. Kako je moguće da Stevica nije, rekao mi je da igra prvu postavu. Stevica i dalje sedi, znači ja ne verujem da kako je ovo utakmica, bez Stevice, nula bodova. Ajde! Šut! Pa šut! Bravo! Bravo! Bravo, golmane! Bravo, golmane! Ajde! Dobro je, Vanja, igraj! Stavica gubi. 0-1. Ajde! To, viš? Bravo, sine! Treći, Vanja! Pa levo! Bravo! Razbali, Sergej! Tako, bre! Bravo, bravo! Dobro je, bravo! Ne daj ovo!
Znači, postavile su te neke pauze od minut dva, ali Stevan i dalje nije ulazio na teren, pa sam ono baš bio iznerviran, rekao, čekao sam iz sezona kaće i evo ovde su ustali da se zagrevaju. Žarko! Mora da krene sad već. Mora da krene. Bravo! Bravo! Ajmo, Stevo, ulazi! Stevica je iza negde, znači na njivi je, vidite ga. On još nije ni kročio. Zumiraj ga, da ga vidite. To. I... Dobro je. A, opet kontra. Viš šta rade. Evo. Ale, brate. Šta bre, bravo. Ja ću se posveđati. Joj, samo Stevica tu da go, brate. Samo kasnim taj borazir s kojim sam se kladio, sad ćete vidjeti uskoro. U koliko dobro skače golman, bravo. Bravo, Sergej! Dobro im je golman, brate, nema šta. Stevica i dalje tamo stoje, znaš što je to tako? Ona mešta, da, ne znam šta igra hokej na ledu. Sad ću ja, brate, s trenerom da popričam ozbiljno, brate. Moje očekivanje ljudi koji su bila, znači da Stevica igra sve vreme i tu i da šuta loptu, a zapravo on šut ovako s njegovim drugovima u vis, vidite kako šutuju. Evo. Bravo! Bravo! Ajde! Igraj, Žarko, igraj! Bravo! Stevan u ovom trenutku ulazi na teren, vidite sa leve strane, ali ja to nisam ni primetio zato što sam telefonirao, samo sam bukvalno snimao i onda sam... Da, jasno mi je skroz. I onda sam nakon par sekundi shvatio, evo ga Stevica, samo da završim razgovor preko telefona. Ajmo! Ništa, čujemo se. Prijatno. Stevica na terenu, bravo, evo ga u napadu, idemo! Sad se ja derem, sad se ja glavi na tribinama. Ide! Pin kopačke, ajmo! Svi čute, što to vrat? Ne preto, smeju se ljudi. Ajmo, Ronaldo! Ajmo! Ide! Uge? Bravo! Trči, ajde. Brutalno su napravili ove tribine, znači svi smo u hladu, chillamo, tako da... Stevica je tu u full napadu, brat. Šta se dešava? Vidimo. Ja ću malo ovde, brate, na suncu, da budem bliži, da lepše vi vidite ljudi. Vidite kako oni svi čuvaju korner, Stevice u full napadu. Ajmo, Stevice, ajmo, Stevice, ajmo. Ajde. Ajmo, Stevo! Morao sam najglasniji da budem, evo ga, smeje se, ali ga vidite ljudi? Smeje se, morao sam da budem najglasniji, jebi ga. A jaki su ovi plavi, brate, jeli su više pasulja, majke mi. Trebao sam ja, Stevice, da dam pasulja, u full napadu, znači, hoće da da. Hoće da da goj. Da li si me čuo ti mali, 200% sebe daješ? Aj. Aj Stevo. A jes sad. A jes ti sad najčeš. Ne bi ti, ja sad trčao na ovih 40 stepeni i vidi. Šta onaj klinac nosi ljudi? Šta je ovo, šta je ono bokal energetskog pića? Šta nosi? Aj Stevice brati. Meni su od uvijek bili zanimljivi treneri, ovako viš kao on nešto objašnjava, a trener iz daljine ima glavu ko čoda. Šalim se, pozdrav za Burazera, tu je i Stevicin trener koji mene ne voli, tako da ajde da vidimo šta je on tu njima, brate, pričao. Stevica gore ruke ispružio, on ga ne sluša, nadam se da sad neće samo da ga izbaci. A dobro, ovaj trener i dalje priča, uživeo se, a našeg trenera boli ovo. Bravo treneru, bre, bacio je Stevicu, ljubim te u oči. Imaju puno igrača, valjda mora svakog pomalo da ubaci, ali zna se ko će da igra do kraja. Mora, sorry. Evo, Stevica je dobar sa svim igračima i sa ovim protivničkim. Pričaj, chillaj ovo, ono, bravo. Idemo! Moram da vam dam malo motivacije, mora da pokida, mora da da 200% sebe. Ajde, Stevane! Iskreno ljudi, respekt za roditelje, vidite kako se cimaju, ono, baš razmišljam, ja kad budem bio Čaleć i ja tako, ajmo sine, a moj sin će da igra kuglanje, vidjet ćemo šta će. Respekt za gospođu, znači ljudi, vratit će loptu. Kao što možete da vidite, tako da, to je to. To je to, bravo. Da vidimo ljudi, kakva je, ovo, ko sa svetskog prvenstva lopte. Dobra karakteristika lopte, dobre, kvalitetne, ovo ću ja ljudi za poneti da ponesem. Ajde, Stevice, bravo, bre, vidi kako trči, ovo je na brata nasledio. A brat zna da trči samo autom. Strašan, brat, 3-0.
odraće me, odraće me za pare ovaj lik. Uglavnom neki hejter mi se javio pošto je rekao kao Goldi, znam da tvoj brat igra, sad će on doći, ali tipa neki klinac ima možda 16 godina, rekao mi je dolazi za par minuta. Još koliko para sam uložio u utakmicu, možda sam najgluplji čovjek. 3-0 gube, mora Stevica, jedan go, brate, jedan samo. De, ne vidim ga, jednoga Blade tamo. Dobro, on baš potencira da da go, mora, brate. Da bude 4-0, tačno bi se ubio. Golman nije jeo pasulja. De je golman, da ga vidite? Visok 120, treba više golman, nema veze, ajde. Idemo. Ide Stevica! Ide Stevica! Ide! Pujebem. Kako trče, brate. Dobri su, dobri su, dobri su, stvarno. Pogledajte ljudi. Trude se, klenci. Trude se. Respekt ljudi za ovu ovde Rozu Kjevicu. Znači ona zna sve ljudi, sve igrače, ime, prezime. Kad se rodio, adresa stanovanja, sve ovo ono. Ja nikog ne znam. Znam jednog Stevanovog druga. Džabe Stevane, šetaš ko Ronaldo ako ne igraš, brate. Ne može, ljudi, pa nisam. Ne ide ovo ovako, brate. Ne, znači on nema prostora za napad, ja kao objašnjam kao. On nema, njemu niko ne dodaje, brate. Golman ga slomio, brate, šta radi. Vidite, nije ni uhotio. Nervozan se, ljudi, vrtim se ovde u krug, znači ništa se ne dešava, 3-0, gubimo. Ćao, brate. Ćao, brate. Ti si ovaj s Instagrama, ja? Ja sam, ja sam. Znači, ne znam šta je ovo. Gubimo. Brate, Stevica nema pojma da igra. Nema pojma on, čoveče. Jao, sam ja ćete vi izgubiti 3-0. Eto šta priča. Nije gotovo, Burazoro. Još nije poluvreme, već 3-0. Pa da, znam da nije poluvreme. Oj, kladili smo se, ljudi, evo sad mogu da vam otkrijem, znači ja sam dao 50 evra, on je dao 50. Tako je. Aj, pare na sunce, čekaj da uzmem, brati. Samo da uzmemo. Znači, ljudi, uzmem 50 evra. Evo ga, ljudi, znači po 50 evra smo uložili, pa koliko ti ima, 16 godina? Da, 16. Pa kako si ti, mislim, kao odakle ti 50 evra? A brate, malo radio na leto, jebi ga i to je to. Čudno mi je što si ti uopšte hteo sa mnom da se kladiš i to. Ja sam znao da će pući Stevica, jebi ga, brate. Će, evo ti šta lik priča. A ja, ali ja njega verujem, ljudi. Ništa, evo ga, brate, 50-50, pa hvala, držat ćemo brate, negde. Znači... E, pa nije gotovo, nek stoji kod tebe. Znači... Ma, gotovo je to sve. Eđi, kad su primili prvi, to je to. Znači, stojima, nemoj da si mi pobegao s 50 evra. Sto, nek stoji kod tebe. Ako a, bude, gotovo. Ako gotovo. Bude, bude. Ajmo, hoćemo na tribine da sednemo. Ajmo. Će, bote, brate. A mi je klinac uzao para, ljudi, ga moguće ovo? Ja još u naslovu, šta sam stavio? Utakmica vredna 1000, nije 1000, ali 100 evra je vredna. 100 evra smo uložili. Ne znam šta kažu tribine, niko ništa ne kaže. Dej Stevica, daj da ga vidimo. Jo, evo ga. Daj da vidimo šta se dešava. Poluvreme, a oni imaju neka 4 poluvremena. Mnogo sam se unervozio, znači ljudi, moram da uđem na teren. Ne smije Stevica da izgubi, mislim jako teško će da daju 3 gola, bar eto, da budem srećan Stevica da da neki gol, a još ga je trener sad napravio zamenu, neko drugi igra, pogledajte. Evo, pogledajte Stevica, on je ovaj drugi s desne strane, sago je glavu, u depresiji je, bukvalno, sad ću ja s trenerom da popisam. Šta se ovo dešava, brat mi igra Ronaldo, a on mi brate izbacio, ili mi niso? Sedi. Pa tvoj brat je nezgodan tip. Nezgodan. Fak. Moram ja da popričam s tim trenerom. Prebacije. Ja ne znam. Aj ti popij jednu rakiju. Ne mogu zato što vozim rakiju. Je brutalna rakija. I, znaš kako je ovo. Ne znam, ali onda ću morati da ostanem jedno 3 sata ovde još. Ajde, vidi ovo kakva rakija od kajsi. A šta da slavim, brat mi gubi. A moraš, pa ne bi to ti, brate. Ti pobedio. Ti moraš sad čašće rakije. Ali onda neću da vozim jedno 5 sati. Ne može. I uzet ćeš malo ove slaninice, vidi to. Dobro ste me ugostili. To je golub onaj. Mogu ja tu okolo samo da kažem ja nešto treneru, par stvari, da mu objasnim. Mogu samo da sam da vidim s njim. Samo da vidim s njim. On je obezbeđenje. Goldenito, ste čuli? Kako? Golden. Ma ja to ne znam ni izgovoriti. Eto što priča. Eto što priča čovjek. Izvinite, da uđem da popričam samo s trenerom, 2-3 reči. Vidi, ja sam ovdje komesar, nema. Ovdje komesar. Utakmica. Pa rakiju jednu. Može dve, hoćemo dve, a onda moram da ostanem ceo dan u Srbiji. Nema veze. Ajde jedna rakijica. Samo da kažem treneru par stvari. Dobro, reći ću. Kad rakiju popiješ, onda ćeš dobiti, imaš bolji dar govor. Imaćeš dobro. Ali će ja na trener. Alaj, jako, brat. Ljudi, ne smijem da vozim sad jedno 5 sati sigurno. Tako da ceo dan ovde ostajem. Šta je ovo? Šljiva, jabuka. To mrđa, peče, kajsija. Ovo godišnje. Iskreno, fino, fino izgleda. Dozvim da se poslužim, niste me ponudili. Svak nisam rekao sam ti dobro. Da, jeste. A vidi ovo, mi jedemo prstima. Prstima? To je najslađe. Pa još ću ja prstom, a? Pa sad. Da vidimo šta ćemo. Imaš prstom, moraš prstima. Da. S tri prsta. Imaš ljute paprike, ponudi svoj sam papriku, možda ponudi. Ja se gostim ovdje. Dobra, fina. Dobra kubaja, a? Brutalna.
Što ne probaš malo ljute paprike? Malo. A ne mogu sad i rakije i ljute paprike, boliće mi stomak, šta onda da radim? Nećete, ima tu toalet papira, jeboga. Uuu, dobar, odličan. A ima i doktor. Aj malo, samo malo sam. Doktor za stomak. Ljudi, znači sad moram ceo dan ovde provesti, ja nisam planirao zbog rakijice. Da ispari. Uzmi malo kobasice i onda, pa, eto. I dosta hleba. Poznat neki, jel? Ko snimio malo za YouTube i to? Ovog snimio, ovaj je kod nas glavna faca. Legenda, kak zove? Ko? Mile, on je brada Dragana. Loman. Mogu samo do trenera? Hvala, hvala. Popio sam. Hvala, rakiju. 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 Ajde, ajde, pa nemoj sad da vidiš, ajde. Nemoj sad brzi. Ovo je zajeban ofifer, ona. Ako ćeš ga tući ili nešto, nemoj onda ići, što kaže. Nije tuč, nemoj, nije, samo je razgovor. Samo rakije, eto, još malo. Nemoj svađu, ostavljaj. Kad te čekam, još jedno da popiješ, a? Kad budeš i... Hvala. To su ljudi, možda najjači ljudi, ušli smo na teren, pustili nas i obezbeđenje. Da pitao mi trenera u čemu je stvar. Vidite, tu je igrač ovaj burazer. Da vidimo gde je Stevica. A brate, ali moguće da sedi? Aj, dajte go da bude 4-0, brate, izgubio sam 100 evra, bar sam popio. Uuuu, banger! Možda mu je čak polomio nogu, ovo je zajebano malo. Tako ga sad proveravaš da li je dobro džabe kad si ga... Stižem polako do trenera, znači da vidimo ljudi u čemu je stvar, zbog čega. Stevice na igra, napravio sam mu limonadu, ceo dan sam izdvojio da ga gledam, da da 20 golova. Da li je problem u Stevice, u čemu je to? Stevani, što ne igraš? Objasni mi. Što ne igraš? Zato što ne mogu da dišem, jebo. Svarno ti je teško? Ma nije, nego vruće, a i mi moramo da se menjamo. Da. Moraš ti celo igraš, veruj mi. A jesi vidio, jebo, ja sam imao nekoliko šansi, ali svaki pas je loš. E, a njemu su šuplje noge. Sad će ja trenerom malo da mogu da sam neke stvari. Sad će. Izvinite, treneru. A što Stevica ne igra? Neću tebe snimati. Ne, ne snimati, gasi tamo. Kome misliš sad da objašnjam? Aj, beš tamo. Ovo je utakmica, dečko, ako ne znaš pravila ponašanja, lepo... Pitao sam, pustili su me. Ja, ne možeš ti u moj prostor ulaziti, izvoli tamo. Da, da. A će moći Stevica da igra? Moći će da igra kad ti izađeš, ajde. Kad ja izađem. Dobro, da vidimo, baš da ćemo uspjeti ljudi. Tako da, trener me je oterao, brate, vrlo prijatan čovjek pre svega. Možda me čak skoro udario. Tako da, nema veze ljudi, mislim, ne postoji nikakav zakon da je zabranjeno snimanje, tako da. Možda da promenimo klub, pišite ljudi komentare. Ljudi su me lepo gostili, trener me oterao. Apsolutno čovjeku ništa loše nisam rekao. Nema veze. Činjenica da je Stevic jako mali posled lopte, brate, ne, na razumeš, ne, realno, brate. Znači, stalno su na ovoj drugoj strani, šta da radim? Evo, čekaj, ti rakije. Ljudi, ne mogu više rakije, ja još jedno moraš popiti. Ja nemam za šta da slavim, ja ako popijem rakiju, oni izgube, ja ću biti tužan. Pa šta ti izbaci? A, trener neće da se snima, nisam ga snimio, nema veze. Uvijek, probaš. Realno, ljudi, njima ovdje veći chill nego tamo na tribinama da se smrzavam. Smrzavam. Ljudi, brutalna atmosfera ovde, treneri potpuno suprotno s ovim ljudima, nema veze, brati. Ne znam što tako. Baš lepo vole dugosti, ja ću se ovde preseliti, brati. Stevan, ovde da treneri, ste čuli? 4-0. Šta ste rekli malo pre za ove vaše? Ovi naši ubiše ove vaše. Čej, jebi ga. Offside. O, znači sudija zna nešto. Izgubili smo. Lagan, ali dobro, ti si dobro, ti si dobro prošao, brate. A kako sam dobro prošao? Dobro uzu sam rakijice. Kako uzu rakijice, malo slaninice. A recite mojim gledalacima, kako vi igrate futbol, veterani i to? O, pa mi igramo profesionalno. I šta bude, mislim? Pa mi... Šta se radi pre utakmice? Mi imamo zagrevanje. Zagrevanje. Dobro. Mi imamo visinske pripreme. Dobro. Peljimo se na čardak. Kupamo se. Popijete po koje pre utakmice? Ne, ne, ne. Pa vidi. Omakne se. Moramo mi, pošto moramo da se krv razredi. A koju vi poziciju igrate, gospodine? Ja igram golmana. Evo, gospodine. Ali ja moram popiti 5-6 komada da se mogu baciti. Da se ti trezam bacanje. Baci 5, legendu. Evo ga, Stevica ulazi, ljudi. Vidite ga. Pogledajte, ljudi, evo ga taj Tarzan što je Stevica rekao. Stevica ništa nije uradio na utakmici. Posjed lopte 0.1%. Tužan sam, mislim, žao mi je, ali šta da radim, brate, tako je kako je, nema veze. S trenerom ću morati oči u oči, uskoro boks meč, ljudi. Jeste vidjeli? Gurno mi, bre, kameru, ovako mi, bre, gurno. Brži, bre. Nerman, jel žuriš za Novi Sad? Ne. Čisto da znaš, popio sam rakiju, moramo nekoliko sati ostati ovde. Ne znam što ne vozim pijan ja nikad. Možda si čak najgori igrač, jebi ga, jebi ga. Iskreno možda si čak... Šta sam ja lošo uradio? Ne znam, ne znam, ne znam. Znači prvo, trener te nije pustio da igraš. Znači bile su kao 3 poluvremena ili 4. Pa ono kad napravite pauzu... Imali smo na 1 minut da popijemo vode. Na 1 minut da popijete vode. Znači, tebe je trener od 3 pauze od 1 minut pustio jednu da igraš. Znači da si od loših igrača.
Ali, takav pas. Nije. Ajde objasni, ne znam, ne znam, ne razumem. Ja sam igrao desno krilo i svaki put kad mi dobijemo loptu, on meni dodal, bukvalno ovako mi dodal. Imao si ti neke ručno laka prva desna, ali loše, loše, loše. Stevane, nezadovoljan sam. Popio sam rakiju, ne možemo ići autom. Idemo sad peške jedno 3-4 sata i to je to, brate. Ja sam očekivao više od tebe, izgubio sam 50 evra, kladio sam se slikom 50 evra, znači utakmica je bila vredna 100 evra i izgubili smo pare. Što se to desilo? Ajde objasni. Ja bi ga krivi moje saigrače su krivi, to je najjače kad futboleri uglavnom krive saigrače, znači nemojte to da radite. Trener, video sam da ti je nešto pričao čim sam ja otišao, šta ti trener rekao? Da, ako se budeš pojavio na još jednoj utakmici, tako da snimaš, mogu da zaboravim da se igram uopšte. A šta je njegov problem, brate? Pa ne, ja ne znam šta ja njemu tačno kršim, brate, razumeš? Nema veze, slušaj, posle klipa ovog nek te izbaci u bolji klub, će Stevan će da trenira u Partizan ili Crvena zvezda. Neću sad, zašto ja ne navijam, pa će neko, a što nije u zvezdi? Imit će ga bar na jedan dan tamo, pošto ne igra dobro. Eto, sprda, brate. Ja ne dolazim na njegove treninge, obećao mi je da je mnogo bolji. Meni se, ja ne vidim neku veliku promenu u odnosu na pre, pišite mi vaše mišljenje. Ovo je bila prijateljska utakmica, to nisam ispričao ljudi. Znači mi odemo nazad u, kako se zove, slačionicu, mi se presvačimo i oni pored nas lupaju ovako u sto, svi se deru, ovo, ko na treningu da igraš 11 protiv 11, znači ovo je onako isprdnja utakmica, sledeće nedelje imamo kao počinjamo liga. A za mene ovo je bila ozbiljna utakmica, ja izgubio pare. Možda ti je čak smiješno, ali nije smiješno. A da smo imali samo bolji centar koji može onako lijepo da doda loptu, ali nisi ni vidio, ali slušaj. Nešto budi. Da prođem naprijed i meni igraš da doda, on doda bukvalno ovako doda loptu, ovako malo da ide. A kako treba? Ovako da ide, nismo ni bili toliko daleko. A izgovor. Izgovor. Pišite, zanima me, ne znam. Svaka čast, Nevice, odlična utakmica, zaslužio si i sladoled i čist, pošto si baš pobedio, tako da. Da. Ali što najjače, prošli put vredno 4 mjeseca isti ovaj rezultat bio samo za nas. Mi smo... Pa što sad nije za vas? Za nas koji snimamo i za gledalce da se oduševe, da kažu wow, Stevane, da napravi edit. Sad mogu jedino da napravi edit kako si tužan što si izgubio 10-0. Tu je komentar, reci mi nešto, ono, za kraj. Kako misliš, kakav komentar? Pa mislim, ne znam, ja sam ti iskreno sve bio rekao malo pre, da je možda centar malo bolji u dodavanju i to, ali... Ne znam, jebi ga, ne može baš svaka utakmica se pobedi. Zaista nikada ne pobeđuješ utakmicu. On kaže ne može svaka, pa... Kako? Misliš, ne može ni jedna. A mislim, jednom sam jednom bio. Jednom si došao. Jednom sam došao prošle godine. Ubedljivo izgubio, sad je ubedljivo izgubio. Stavio sam Stevana ispred Aqua Parka, pošto je zaslužio jer je pobedio, razumete, baš ubedljivo. Evo me ljudi, znači gotova je smena, znači sad je oko 7 uveče, kao što možete vidite. Nema nigde nikog, utakmica nije bila baš dobra, ali rekao sam vam zašto, tako da ništa ljudi, čujemo se, to je to od mene, malo sam bio na bazenu, to je to. I evo ga ljudi, na kraju dana, Stevane, kako bi ti današnji dan opisao? Mene je bilo top. Bio je produktivan, da li je bio uspešan, kakav je bio? Pa, mislim, nije namenjeno svaka utakmica da se pobedi, ali bio sam na bazenu, meni onako, ne vezi, onako je bila prijateljska utakmica. Nije glupo što sam ja uložio u ovu utakmicu pare, ali ajde, ono, nebitne su pare, razumeš, ali prosto, eto vidite koliko veru sam imao, mog brata će pobediti, bit će bolje sledeći put, hvala što ste odgledali Stevanu profesionalnu utakmicu, realno bila je profi, mi smo išli u drugi grad, sačekali su te igrače, imali smo tribine, obezbeđenje. Tvoj trener me skoro pretukao, tako da nije loše bilo, subscribeite se, lupite like svaki dan 13.00, uključite ono malo zvonce da ne propustite daily do kraja avgusta, do sledećeg videa, Zlatni Bratoslav i Vrat, čao! Ćao.